Bračni par, voditeljka Jovana i pevač Željko Joksimović, nedavno se preselili u kuću koju su kupili, a njihove komšije su oduševljene poznatim parom. Raskošna vila u kojoj su se smestili ima visoke zidine, pa su im mir i privatnost, može da se zaključi, zagarantovani. Susedi naravno znaju da se u najlepšu kuću u toj ulici doselio poznati par i ponosni su na to. Jovana je divna komšinica. Nikada joj ne bude teško da se javi, pozdravi sa mnom. Iskren da budem, retko ih viđim jer obično iz kapije odjure automobilom. Međutim, kada se ukaže prilika da je sretna na ulici, divna je i pristojna žena. Čuju se često dečica koja se igraju po dvorištu, a kako i ne bi kada žive u ovakvoj raskoši. Napravili su svoj dom i mir, to je nova porodična oaza, kaže prvi komšija koji Joksimović je juniore, Kostu, Anu i Srnu čuje, ali retko viđa. Kako je reč o elitnom delu Beograda, komšije nisu bile baš raspoložene da pričaju o poznatim susedima, za koje kažu da retko šetaju okolnim ulicama. Čitao sam u novinama da ovde žive već nekoliko meseci, ali verujte mi, jednom sam ih samo video. Jovana je vozila bliznakinje u automobilu. Video sam da je imala na licu neke tamne naočare, tako da nisam siguran da li je bila bez šminke. Kada sam i sa drugim komšijama pričao, zaključili smo da oni ne izlaze iz vile. Tu su njihova četiri zida, sve na visokom nivou, imaju portira. On brine ko ulazi i o bezbednosti. Jednostavno, Jovana je sakriven od javnosti i to tako treba da bude. Žive svoj život i tako treba, rekao čovjek koji živi u njihovoj blizini.